nego si tolike duboke emocije kod mene izazvala, da su me na kraju zvali da dođem ovde. Prema tome, nećeš ti da govoriš meni kako ću ja da se ponašam, ali ja ću još uvek tebi da govorim kako se budeš. Kad budeš otišla od mene, čuti mi govori! Kad budeš izašla iz moje kuće, kad ne budeš bila pored mene, radi šta hoćeš ako misliš da tako treba da radiš. Ali dok si sa mnom, u mome okruženju i pored mene, ja to ne mogu da gledam. Ono što juče, raspravu, za piće, ej! Jesi ti normalna, pitam ja tebe? Dobro, ajde, okej. Ajde, neću sada zbog toga da raspravim, ništa ti loše nisam rekla. Kako nisi mi rekla? Ja sam rekla što je istina. Pa dobro, ja kažem, okej. Rekla si mi, šta si mi napisala na pismo, pitam te za novu godinu, da nećeš da spavaš. Da nećeš da spavaš s njime. I? Pa dobro, nisam. I? Nisam do nekog trenutka. I? Pa nisam mogla da ti kažem. Ja kad nešto kažem u životu,